I ko ne bi volao da ostane isti za uvek, da se ne menja iako vreme prolazi, da onako zadrži taj jedan izgled koji mu najviše odgovara, koliko god je to moguće, kao Lidija Vukićević. Lidija izgleda kao treći najsvetliji član grupe Mili Vanili. Eh, 33 godine, da. Ja sad kao ulazim u onu MILF kategoriju. Pa znam, mislim, dobro, okej, važno da je u pitanju pornografije, ali ipak MILF, mislim, sa ovim grudima, pa bit ću krajnje neubedljiva. Šta kao, ne, ovo je normalna veličina. Dobro, naravno, mislim, to je onaj Bruce Halter koji ima push upper tele, tvrde korpe, mislim, ono sve sa strane punjenja. To stvari nije Bruce Halter, to je pancir. Ja ću sada da skinem ovaj Bruce Halter. Ali ti moraš imati na umu da se tvoje oko naviklo na specijalne efekte. Nisu moje grudi male. Ne šalim se, mislim, bez veze. Ja u stvari uopšte nemam male grudi, nego to kao ajde da se približim narodu, znaš kao. Ne, nemam problem taj. Pa meni dobacuju radnici sa građevina. Pa ne bih rekla da su takvi sa svima. A oni imaju uvid u situaciju, ono, ljudi ih plaćaju da sede na skelama, da piju pivo i da razgledaju. A oni znaju bar ko se šeta ulicom. Jeste, lepota je teret, mislim. Pa evo, došao si sa devojkom, gledaš u mene celo večer. Znaš.